Zelenu. Zvonja nema, igra je noć, bez to jedan dosta. Partner. To je 4% slab. Evo više 50%, ispod 50% slabi igrači. Slabi. Pa se često izgubi. Naravno radi toga. Dobro, ovo je krenulo dijeljenje loše. Loše, idemo malo okolo. Nema duta baš. Pet vani. Hoćemo proći, bit ćemo. Možda da, možda ne. Možda da, hoćemo, znači, hoćemo, sreća. Sreća. Treba zvati. Pogotovo na pistu. Imam bela igra zvanja. Nema tu puno dalje. Možda bude štiglja neka. Šesta duta. Znači još jedan je. Kvas je kod ovog desno. Dobro, ništa od štiglje, šteta. Ne, da vidimo, će sjeću u desetku. Hoće. Dobro. I sve naše na kraju. Još malo umalo štiglja. Pa dobro je ovo. Dobro je, super. Stanje, još pola partije, znači. Sad ću ovaj dalje, vjerovatno neće, čudo. Dobro, aduta nemam. Odut je žir. Ali imam dva asa. Ajmo to fino. Završimo lagano, ako ne bude kak izvanja veliki. Dobro. Dobro. To nosi. A, dobro. Treba biti prvo as. Prvo as je treba biti. Dobro, ovako. Sjeće. Šteta što je sjeće sad. Da. Sjeća je ovo i zadnji. Hoće li prolaz? Hoće, dobar, dobar, dobar. Četra duta ima. Milina. Ajmo dvoje zvonja. Dvadeset. Ajde, pa jedan štih uze dva i dobro. Nema baš, dobro, devet kako dolga. Jedan, dva štika, ako ne se uviće, dobro. Zeleno. Dobro. Bar nešto. Tako je napuni. Dobro je. 225, 413. Ovo je zove. Samo da ne bude štiglja, bit će dobro. Trebalo bi pobijeti, a bit ćemo sad kako će ići. Ovo dijeljenje, ovo ima. Nemam ništa. To je problem. Karte slabe. Ima devet, pa da. Još jedan adut je u igri.
Ajde, jedan štih samo. Daj nekako. Navuci. Loše, loše, loše. Loše. Ne sviđa mi se. Ne sviđa mi se. Uf, dobro je. A već sam mislio gotovo. Što zvati? Crveno. Ajde, zovi nešto. Vuci tu nekako. To je ovaj, sad će provući njegov, ja znao sam. Ajmo ovako. Trebao sam možda unter, a kratak sam baš, eto, loš. To da, okrenes to brzo. Sad se ja volim ovo pogriješio, ovo sam crveno trebao. A trebao sam je, možda ne bi, da. Ajde, nosi, nosi ili moš nešto. Da, da. Da, da, gusto. Ajde, nosi to. Gotovo. Pozdrav, društvo, nesreća.